Večeras slušate Radio Teatar. Geometar i Julka. Ne valja suviše izbjegavati susrete i razgovore sa ljudima kojima su oni često veoma potrebni. Ma kako nam besmisleni izgledali i ma koliko nam neprijatni bili. To nije ni lepo ni pametno, jer ako iz sebičnosti i zbog svoje udobnosti izbjegnemo da saslušamo čovjeka, morat ćemo to postiđeni učiniti mnogo docnije. U nevoljnom sećanju ili u nekom snu, što stvar čini samo težom i neprijatnijom. Taj čovjek je bio jedan od onih posetilaca koji ne prodiru i ne upadaju u moju kuću svojom nasrtljivošću i upornošću, nego se prosto odjednom stvore. Još se nisam ni osvestio, a već sedim prema tome krotkom uljezu, čovjeku srednjih godina, malog rasta i dosta jadnog izgleda. Sve je na njemu prosečno i obično, ali čisto, doterano i kruto, kao za praznik u Palanci. Došao je te noći da ispriča svoju priču. Dobro večer. Dobro večer. Petar, geometar iz Subotice. Ne sjećate se? Sreli smo se u Subotici? Ne. Sreli smo se u vozu iz Beograda. Vi ste izašli u Novom Sadu, a ja sam... Oprostite, ne sjećam se. Ja sam nastavio dalje. Trebalo mi je nešto napora i malo vremena da se setim. Polako i postepeno iskrsavalo je u mom sjećanju posleratno vreme. Ali posle onog rata, to jest 20. godina našeg veka. Sedite, čime mogu da vas ponudim? Možda čajem. Hvala. 25 godina je prošlo. Ali meni je važno da to ispričam. Nisam toliko često putovao do Novog Sada pre 4 veka, ali da, mislim da se zapravo sećam. Leto je i julska pripeka kakva samo može biti na toj ravnici kraj Dunava. Posle podne odmaklo. Beogradska stanica kao i danas, uvek razgrađena i uvek se gradi, sad još umrtljena žegom. Putovao sam u Novi Sad. Subotički voz je stajao spreman. Putnički voz Beograd-Subotica preko Novog Sada polazi sa perona 3. Putnički voz Beograd-Subotica preko Novog Sada polazi sa perona 3. Slobodno? Da. Možete. Možete kofer i iznad mog sedišta. Da, u redu je. Hvala. Petar, geometar iz Subotice. Da, milo mi je. Ili ispod sedišta. Možete kofer i ispod sedišta. U redu je. Ustao je kao da hoće da mi načini mesta pored sebe. Zastao sam, ali samo na trenutak. Rešen da potražim malo podalje osamljeni kupe u kome mogu mirno da čitam. Geometar je ostao jedan trenutak stojeći kao razočaran i neodlučan. Čovjek tužno izgleda, sitne glave i žarkih očiju, očigledno nemirano sebi, a nepokretan spolja. Oprostite, neću da smetam.
Vidim da se spremate da čitate. Zahvaljujem. Neću smetati. Sedeo sam i čitao. Ali kad bih s vremena na vreme digao glavu, uvek bi se moj pogled susreo sa bojažljivim pogledom tog čovjeka. Imao sam utisak da me te oči zovu i mole i traže moje bliže poznanstvo i valjda razgovor sa mnom. Nije mi bilo do toga. Ja sam stalno obarao pogled i nastavljao čitanje. Naučni radovi? To čitate? Aha. Oprostite, rekao sam da neću da smetam. Srećom, kod nas niko nije ušao. To je bio običan putnički voz i išao je dosta sporo, pa ipak takav rasklimatan, star i rasušen. Naš voz se tresao i poskakivao, grmeo, izveketao, tako da je prilično teško bilo čitati. Ali ja sam se odlučno držao teksta pred sobom, iako su se štampani redovi pred mojim očima često kidali i mešali. Najposle stigo smo u Novi Sad. Vi ovdje izlazite? Doviđenja. I sve najbolje vam želim. Doviđenja. Ustao sam, stavio knjigu u torbu i izišao, namerno izbjegavajući da pogledam put protivnog ugla kupea u kome je ostao moj saputnik geometar, čime je pogled uznemiravao. I kad sam sišao s voza i zaputio se ka peronu, nešto me je vuklo da se osvrnem i još jednom pogledam prozore vagona koji sam napustio, ali sam se savladao i nisam to učinio. Sada taj geometar sedi tu, prema meni, u mojoj kući. Isti onakav kakav je bio onog letnjeg dana u vozu. Ali nekako je bliži, jasniji i sigurniji u toj svojoj izgubljenosti. Moj grob se nalazi već 25 godina na Subotičkom groblju. Vaš grob? Tu sam pokopan jednog novembarskog popodneva, one iste godine kad smo se sreli u vozu. Moj leš je nađen 3 dana ranije u mutnom rukavcu reke. Vaš leš? U samom plićaku tog rukavca. Hvala na čaju. Ja bih samo još malo šećera. Da, svakako. Do vas sam došao po razgovor koji mi dugujete. Još od tog letnjeg popodneva u vozu. Pre mnogo godina. Kao mutan vrtlog u meni kovitlaju se mnoge godine sa svakojakim obavezama, formalnim i stvarnim, ispunjenim i neispunjenim. Osjećam nešto kao grižu savesti zbog zaboravljenog susreta. Želeo je svoju priču po svaku cenu. Želeo je da se ona odigra u onom kupeu pre 4 veka. Moja gostinska soba najpre se preli nekom svetlom maglom, koja je bivala sve gušća i potonu u njoj, a zatim izmenjena odmah izroni iz nje kao starinski voz koji sa tutnjavom i treskom juri na pruzi od Beograda do Novog Sada. Ovoga puta sedam do njega i ne otvaram svoju knjigu, i on posle kraćeg uvoda i malog oklevanja
počinje priču nekim ispovednim glasom, govoreći bez prekida i ne podižući pogled sa sklopljenih ruku u krilu. Slušam ga isprva sa snebivanjem i nevericom. Podležem isto toliko sugestiji njegovog kazivanja koliko i svoje radoznalosti koje se u sebi pomalo stidim. U krilu mi leži neotvorena knjiga koju sam poneo da čitam. Vi ste oženjeni? Ne. Onda ne znate za nevolju. Ja, znate, živim u Subotici sa mojom Julkom. Neobično je lepa žena. A znate šta to može da znači? Naslučujem. Ja moju Julku često moram da tražim po drugim, bližim i daljim mestima gde ona ima običaj da tumara kad me napusti. A često vas napušta? O da, nebrojeno puta. Ali znate, nije samo to. Od samog početka Julka je volela goste. A u našoj varošici svet je društven. A tu je i vojska, oficiri. A vi znate, vojska u miru to je kao furuna preko leta. Znate i oficirski provod. Slobodna vremena imaju dosta. Da. A gde zasednu, teško se dižu. Ta i ponoć prođe ponekad. Tu je jedan kapetan, plav, Srbijanac. Od prvog dana mi se nije svidao. Ja, znate, ne igram, ali oni naviju gramofon pa igraju. I najviše moja Julka i kapetan. Igraju i drugi, ali njih dvoje malo po malo pa u drugu sobu. A tamo polumračno. Samo na noćnom stočiću mala lampa sa abažurom od narandžaste svile. Tako se kažu, ove igre najbolje igraju. A tako i Julka voli. Julka, kako ti igraš? Pa kakvo telo za igru imaš, kakvo telo? Kapetane, pst, tiho. Ma šta tiho? Takav talenat, takvo telo. Čuće me muž. Dolazi ovamo. Vidimo koje igre sve znaš da igraš. Hoćemo da igramo? Julka, ili da se igramo? Molim vas, lepo. Odlazim sa položaja, Julka. Odlazim. Laku noć. Julka, moderiraj se. To je samo ples, a ti ne umeš da plešeš. A kuda ćeš? Da ispratim gosta, pošto si sve upropastio. Ja imam samo jednu čast. I tvoja dužnost je da je čuvaš, Julka. Julka! Moderiraj se, Julka! Ona bi trebalo da zna šta znače te reči, ali ih izgleda ne zna ili ne mari za njih. Đavo će ga znati. Sedimo i divanimo kao čovek i žena o svemu što treba i prepiremo se, a imamo i o čemu, jer se ni u čemu ne slažemo. I uvek sam ja u pravu, ali na kraju ispada tako kao da nismo ništa ni govorili. Dokazujem joj sve jedno po jedno, kao čoveku, sve. Da ne može biti lepše i jasnije. Gleda me, ali kad dobro procenim i izmerim njen pogled, a ja to umem, jasno vidim da mi ne gleda u oči. Hvatam njen pogled kako prolazi pored mene i zaustavljam se tamo negde, daleko pozadi gde igra sam đavo u cirkuskoj areni. Vidim joj to po sjaju u očima. Stigao si ranije? Sa terena? Nisam ranije, Julka, već dan kasnije. Ja i zaboravila, Petre. Premeravali smo Titanski breg. Aha. 7 radnika. Sve to raspuštano, lenjo, neorganizovano. Aha.
Kod Vršačkih brda mora se ponovo ići za mjesec dana. Aha. Vrebalovi su nas na Perkeltu subotu pozvali. Aha. Julka, pisma su me u varoši sačekala. Kakva pisma? I anonimna i od rođaka. U posjetama koje primaš. To ne valja i tako ne može. U pravu si. To ne valja. U pravu sam. Koliko smo mi u braku, Julka? 3 godine. Pa skoro 3 godine ja govorim da tako ne može i ti kažeš da sam u pravu i sutra opet sve zaboraviš, Julka. Mi smo u braku. Mi smo muž i žena. Julka, slušaš li ti mene? Slušam. Pogledaj me u oči. Molim te, u oči me pogledaj. Pa evo, gledam. Ko je čovek s kojim si u nedelju otišla na reku? Na Rukavac. Koji čovjek? U nedelju. Ujutru. A on je bliska duša. Bliska duša? A ja šta sam? Ti si ti. Moderiraj se. Moderirana sam ja. Tebe uopšte ne zanima šta ja govorim. Pa i ne zanima. A šta tebe zanima? Ne znam, ali znam šta mene zanima. Sve ono što se odnosi na mene. Na kuću, na porodicu, na ozbiljne stvari. I kako ću da te prisilim da me pogledaš kad nećeš? Pa jeste to što kažeš. Kako? Šta je? Jeste? Šta sam kazao? Sunce mu nebesko! Govorim ja tako njoj kao čovek ženi. To je moje pravo, jel te? Kao što i njena dužnost da me sluša. A ona sve onako njenski, potpuno odsutna žena. Upravo tu je, ali isključila aparaturu. I vid i sluh. Otišla duhom ko zna kuda i ko zna s kim. I ostavila umjesto sebe neki gramofon koji samo ponavlja da, jeste. Znate, došao sam do zaključka da ona veći deo onoga što kažem prosto ne čuje. Neće da napreže sluh, samo se pretvara da sluša. Pa to je i da najmirniji čovek pobesni i da izađe iz takta. Ja inače nisam takav ko mene, takt iznad svega. Može čovjek biti miran po prirodi i dobro vaspitan od kuće, ali ima tako situacija u kojima sve to ništa ne pomaže. Kad osjetiš da te neko ko živi s tobom toliko prezire da te i ne primećuje pored sebe, ne sluša šta kažeš i ne odgovara na tvoje pitanja, kao da ima posla s nekim detetom ili maloumnikom, udariti krv u glavu i ti osjetiš potrebu da se braniš i da dokazuješ da si tu, živ, da nisi lud. A šta da vam kažem o njenom plaču i njenim suzama i jecanju i zaptivanju? To nije plač ko što ima da žene plaču, nego zemljotres. To je, ako ste gledali šumski požar, ništa ne štedi i ničim se ne može zaustaviti. Taj njen plač ne da blizu sebi, ne dopušta razgovor, ne zna mere ni razloga. Dok ona plače, ne postoji ovaj svet, a sa njim ni kuća, ni porodica, ni ja. A što je najgore, meni se takav plač čini izveštačenim i ne mogu da verujem u njega, pa da me ubijete. A šta vi mislite? Šta su uzroci tog plača? To je teško znati i predvideti. Čudni su ti njeni nastupi plača, gospodine, zaista čudni.
Iznenada nailaze, a isto tako prestaju odjednom. Teško je sa njima, ali još teže bez njih. A tada, ako ne dođe do provale suza, nastupa nešto gore. Julka se diže kao furija, pakuje svoje lične stvari i bez objašnjenja odlazi. Pa kuda će ženska glavo? Kud bilo? Kome god bilo? Hoćeš majci, hoćeš rođacima? U nečiji salaš, u nečiji hotel, kuda god, samo da odemo odavde. Šta tebe stvarno zanima? Ajde već jednom mi reci šta? Igre, koještarije, besmislice. Znaš šta bih najviše volela? Da igram gola na trapezu u nekom jarko osvetljenom cirkusu. Eto, to bih volela. Julka, u cirkusu. Julka! Odmah je ona to porekla. Aha, znači porekla je da bi išla u cirkus. Rekla je da to nije ono što ona hoće. Uostalom, nije ona to nikad rekla. Dakle, nije rekla. To mi u oči kaže. Eto, takva je to žena. I tako ja živim. Evo su 3 godine prošle, a ne biva bolje. Nije to lako, gospodine. Nije lako. Dobro sam vaspitan i meka srca čovjek. Pile kad kolju ja ne mogu da gledam, ali sve se bojim. Počinit ću zlo jednog dana. Hoću. I geometar tu ućuta. Izgledao je još sitniji i pogureniji i tamniji u licu nego kad je počeo da priča. Ja iskoristih priliku i otimajući se magiji njegovog pričanja stadoh da se spremam za izlazak. Bili smo pred Novim Sadom. Voz je bio pun dima od lokomotive, neke prašine i večernjeg tamno-crvenog sjaja, kao da smo u kovačnici. Digao sam se još pre stanice i stao da se praštam sa pogruženim geometrom. Stiskao mi je vrhove prstiju tim slabim, tim grčevitim stiskom svoje znojave ruke. Ovdje izlazim, ali molim vas da pazite šta radite. Obećajte. Znate, nikada ja to ne bih učinio. Nikada. Pazite, obećali ste. Doviđenja. Uzeo sam svoju kožnu torbu i zaputio se ka izlazu. Ali nisam ni stigao do njega, jer je u tom trenutku nestalo i kupea i voza, i to bez zamagljivanja i bez ikakvog prelaza. Odjednom opet smo bili u mojoj gostinskoj sobi. Već je sve bilo na svom mestu. Moja sahrana je obavljena uz učešće gotovo svih građana Subotice i uz pojanje sveštenika, iako su svi tvrdo verovali da sam počinio samoubistvo. Komisija u kojoj su bili i lekar i sudija nije dala određeno mišljenje. Ljudi su smatrali da sam bio izgubljen još pre nego što sam se izgubio u mutnoj vodi i u mulju bezimenog rečnog rukavca. I da ne bi bilo pravo da me još i kažnjavaju zbog toga. Jeste li za još jednu šolju čaja? Hvala, žurim. Zbogom. Geometar je već bio ustao i lak kao senka, ali snažan i nezadrživ, kretao se prema vratima. A hteo sam da ga molim da ostane još malo, da
pitam za neke pojedinosti, da tražim objašnjenja. Sad sam ja hteo da pričamo, a geometar je izbegavao dalji razgovor. Onaj koji je trebalo u svoje vreme da održimo u vozu od Beograda do Novog Sada, obavili smo kasno. I nestao je kako se i pojavio. Čudesno i tiho. Ja sam sada bio taj koji je ostao zamišljen, zbunjen i nezadovoljan. Ne valja suviše izbegavati susrete i razgovore sa ljudima kojima su oni često veoma potrebni. Ma kako nam besmisleni izgledali i ma koliko nam neprijatni bili. Uloge tumače: Bojan Žirović, Dubravko Jovanović, Bojana Kovačević-Gajin, Aleksandar Petrović i Ivana Mandić.